Znači, na 9 gameplay sada ćemo igrati FIFA World. Ono, ima ovdje CB. Ovaj mi je 64. Ovaj LB, njega ćemo tu samo da mi se poradi. Vidio sam, jer želim, mislim da sakupljam pare za Čavija. Vidio sam da košta 9000, a kod nekih prodavaca košta čak oko 30. Tako je to baš povoljno. Da vidimo, ima David Luiza, ovaj golman mu je dobar, ovaj Hart. Pa nema nikog još dobrog. Ono, ocene su mu solidne, ali dvojicu koju znam, to je ovo golmana koji igra, koji je baš dobar, i za Davida Luiza. Za ostale nikada nisam čuo. Ajmo, da zaboravio sam da vam pokažem moju postavu, to ću poslije da vam pokažem. Ajde, bravo, ajde to ti i dosta mi je se promenilo u timu od prošlog gameplaya. Nešto nego svi igrači, osim ovog Pedra i Tabanu. Ajmo. Dogovor nije bilo za faul, izbio mi je loptu. Bravo Pedro. Opa! Pa, čovjek, penala mi pakuje i mora da i ovom je jako loš internet, čim veliko baguje. Bravo. Ako ovako ovi nastave, ubrzo ću ja da primim gol. Joj, da će Bog da mi to ti ostane živ. Ste vidjeli šta mi je uradio. Ovom otišle sve 4 ulice. Ajmo. Opa. To nabaci. Pa čovječ, gledaj. Dobro, nemamo mi tu šanse velike protiv kad je u odbrani David Luiz. Ajmo. Opa. Ne da šutne. A bre, navikao sam na pes. Tu su mi suprotne, skroz drugačije komande nego ovdje i sve navikao da nabacujem na D. Ne ono šta ovaj radi kad već drugi put izbacuje loptu u aut. Joj, ja sam ovdje više sam pravo novog igrača. Dobro, aut za njih. Ajde Carlos, nema. Bravo, to ti, bravo, majstore. Evo ga, bravo, Defoe. To ti je ovdje odradio ogroman deo posla, samo. I ovaj, koji je udario glavu, nisam stigla vidim. Mislim da je ovo udario glavu, ne znam. Hajde čovjek. Izgleda će ja pravim neke izmene. U svemu sam bolji od njega. Ajde, jesi li završio shot? Evo. Complete. Šta mi ovo dole izašlo?
Nešto komplet, nisam stigla vidim za šta. Bravo. Ovaj lik iskreno ne znam da igra. Žaba mu što ima David Luiz, ali ima dobrog golmana, ovako zaboravljam ime. Ali sam skoro gledao utakmicu, oni igrali protiv Barse, golman je Kido kako igra. Mislim da je iz Manchester City, ja. Da, jest. Igra za Manchester City. Joj bre, pa kako mu da tu ostavi. Mnogo me je sad ovaj dol izreglirao. Bravo. Brzo vadi loptu odavde. Ajde, prva. Dobro, 1-0. Default, 35 minut. Nemamo tu šta više radimo. Nema ni on. Ajde, bre. Joj. Šta mi uradi? Kilja. Evo gola. Pokušao je da me lobuje, da je malo slabije šutno golko. Sudija, čoveče. Kako, još sam pun vamo, namoto i on odigra ovo. Bre, sudija, ne sudija, golman. Čuno ne sudija. Bravo, to ti. To ti je ovu utakmicu ekstra odigro. Šta dižete ruke, bre? Bravo, Carlos Vela. Au, ala baguje. Au. Bravo. Šut! A što ne udari glavom? Kad sam postavio da je udari. Ajde, bre. 58 minut. Skač! Bravo. Opa, promeni stranu, bravo. Dobro, tu ih je bilo baš dosta. Nije mogao lepo da odigra pas. Joj, bre. To ti, bravo, mašta. To ti je jako jeftin, čini mi se da košta negdje oko 1000, da, ja sam ovo kupio za 1560 i nešto. Znači, jako je jeftina. Ono, čudi me da je tako jeftina, mnogo je došlo. Znači, ja sam mislio da će barem 5000 da bude, ali... Bravo! Ajde, Defoe! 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 Ala ti vera. Oni to ti su ovu utakmicu ekstra odigrali, znači. Imalo je tu još dobrih igrača, ali on je to ti uglavnom. Bravo, majstor. Žaba ovome što ima onog golmana i David Luiza, Harta, kako se već zove onaj golman, uvek zaboravim, nešto mu jako čudno ime. Žaba mu kad ne znam da igra. Mislim, ono, imao je baš dosta dobrih prilika, ono, kad me je lobovo. Ja mislim da ju je šutno, da bi to bio 90% gol. Bravo! Bravo! Ko je Defoe? Ajde, Defoe! Pa čoveče! Zadnji se faul. Ide duga lopta, nešto pokušava da uradi, ali on uglavnom pokušava sve da dribla sa jednim igračem. Šut! A šut mi ranije.
Mogli smo još 2 gola da damo, ali Totti mi je nešto jako... Bravo, Tabanu! A, dobro, nisam mogu sporo. Totti mi je nešto jako sporo, Totti mi je nešto jako sporo šutirao loptu. Ovo bi sad 90% bio gol. Ovo je kraj utakmice. Oba gola je dao Defoe. Ovako, dajem posled, dobro, 52. To, 350 konjica i prešli smo level. 2-0, znači puko je. Nije nešto veliko. To ću vam pokažem tim samo da vidim. $500, dobro, 1.500 dinara, super, dobili smo 1 pek, bronzani najslabiji, ali šta ima veze, o super, 100 ranjen klub, ovo mi baš treba. Prije ne znam da li se sjećate, sam sve bio, sve sam bio potrošio i nisam mogao da igram baš dosta utakmici. Skupljao sam pare, a Pedro mi istekao ugovor. Ajde. Tako je. Evo vidite moj tim. Dakle, tu je Defoe, Totti, Pedro, Tabanu, Rafinha, Carlos Vela. Dobro, imam još po nekog igra. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Vidimo sljedeći put. Ćao!